O, dobar dan, ljudi. Kako ste? Dobro došli na Andrik Serbian Gamer. Danas ćemo igrati malo Cat Soccer. Jedna veoma dobra igrica. Igra se glavama, zato se zove Cat Soccer. Igrat ćemo u ligu. Idemo u New Game, igrat ćemo u ligu. Samo da izaberem tim. Aj, bit ću Manchester City, pa da probam s njim. Znači, počeo je neke utakmice, mi igramo sa Swansea. Swansea je dobro tim u igrici. Ćemo ih dobiti. Ne, to. Ne, možemo uvijek, ne. To da li će ne? Ne. Ne, ajde, vrata, lopu uđu. Smjero, nemoj. To idem, 1-0. 1-0 vodi Manchester City. I da li ćemo da? Nećemo otrošiti prednost. Možda hoćemo? I neš, nema se. Počinjemo iz početka. Aj, proti bol. Ne, mogu se li s tim. Što mi je moj terem napolje? Ode vidim ko. Vreme. Koliki koje? Ajde, ajde dođi. Koliki koje na ugode. Idemo. Jedan, ajde. To. To. Ne. To! Idemo, ajde. 2-1 za svi. Ajde, ajde, go, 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 idemo, idemo, 3-1, ajde. Pukla pet. A ne, ne. Ne, ne znam, šesti smo na tebe, ali kako prvo igramo posljednji utakmicu? Uproti to, tođe, uproti to, u ovoj sezmi. Tottenham je dobro u igrici. Neće nam biti ovako. Od glavnih tođe, joj! Ajde, kada je to? Idemo, 1-0. 1-0 vodi City, idemo, ajde. Ne može naš Tottenham da dobije. Ipak smo mi Manchester City. A ne. Gdje je mali goć? Aj, svano nevim se da ću igrati. Ne. Ajde, ne. Ba, da mi me sprdaš. Da li je ovdje? To! Idemo, ajde! To! Vajan vodi si. Idemo, ajde. Ajde, ćemo. Lako ćemo vajde dobiti ovdje. Znači ću snimiti jedno pet utakmica. Neću mnogo. Čisto zato što je već početak sezone. Joj, ajde. Pa sudi ja, brat. Da ne pogledam. Peti smo na tabeli. Jedno smo dobili, dve smo odigrali nerešeno.
Ne, dobit ćemo. Osvojit ćemo i kup, mi smo Manchester City. A da, inače, ligu, odnosno ne kup. Moj cilj u ovoj igrici je da osvojim ligu. I to ću raditi. Daj bre, gledam. Gledam gde bombe pada i onda... Fu, jebote. Dobre, idemo. Njen, njen. Aj, neću mi izgubiti. Ajde, neću možda. Dobre! 3-2, idemo, ajde. Ajde, 6 sekunde, ajde. Sačekaj, lepo. Nek prođe to. To. Dobre. Sad smo četvrti na tabeli. Čupijari prvi. To ne beži nam puno 4 poena. Stići ćemo ih nije lako. Ajde. Ajde. Fula nam je protivnik. Jevi ga, nisam vidio koji je na tabeli. Idemo, idemo! Nije nulo. Ajde. Ajde. Fula ma nema šanse. Viško. To su ovi defenzivici. Obično defenzivici. Ovo je liči na Runija, vrat. Isti Runija. Ne. Inače da vam kažem, ovo je meni, ja stvarno nisam mnogo u životu igrao u igricu. Tako da. Ni ne očekujem nešto mnogo dobro, ali bih hteo da osvojim ligu. I ne znam kako ću kad sam sad ovako mali. Još nisam primio goča. Ne. To normalno, mislim, idemo, 2-0, daj go, daj go, a da li me zezu? Šta je još imao low jump, pa da li je ovo moguće? A da li je ovo moguće? Dobro, nema veze. Nema veze. Pobedili smo, sad smo četvrti na tabeli. QPR nam dalje beži. Za... 4 poena i sljedeći protivnik nam je Everton, on je 6, bežimo im 2 poena i igraćemo protiv njih, ali u sljedećoj epizodi. Do tada, uživajte u snimku, vidimo se. Ćao!